Spremni dočekujemo Crvenu zvezdu i u subotu će pobediti ekipa koja napravi manje grešaka na terenu. Oba tima imaju imperativ pobede, tako da nam neće biti ni malo lako, rekao je kormilar jagodinskog superligaša Mladen Dodić uoči derbi susreta 17. kola Jelen Super lige Srbije. Mi kao treći na tabeli imamo obavezu da to mesto u prvenstvu sačuvamo, a da bi sačuvali moramo da pobeđujemo. To nismo uspeli u prvom kolu gde smo pokazali određene slabosti, kao i Zvezda u drugom poluvremenu protiv Javora, ali je u prvom poluvremenu pokazala da je jača nego Jesenas. Očekujem prepune tribine, odlično vreme je najavljano, tako da jednom rečju očekujem spektakl gde mi nećemo kalkulisati, već ćemo pokušati da damo svoj maksimum, a ako uspemo u tome, ja sam siguran da onda možemo da pobedimo. Cilj jeste pobeda, zajedno sa igračima verujem u to jer posjedujemo kvalitet, radili smo u ove nedelje i kao što smo i ranije da ispravimo, da nam se ne ponavljaju greške koje smo pravili u prvom kolu, svesni snage Zvezde, pre svega tu mislim na povratak Lazovića koje je njihovo najveće pojačanje, na pojačanja koje su doveli u defanzivnoj liniji, ali kažem, kao što smo mi pokazali neke slabosti u Kruševcu, tako su i oni protiv Javora, pre svega u tom drugom poluvremenu. Tako da očekujem neizvesnu utakmicu gde mi moramo da odigramo hrabro, ali skoncentrisano svih 90 minuta sa što manje grešaka, jer pobedit će tim koji bude napravio manje grešaka. Defanzivac jagodinskog superligaša i omladinski reprezentativac Aleksandar Filipović istakao je na preskonferenciji da će Plavi dati sve od sebe kako bi uzeli 3 boda i obradovali domaće navijače. Mi moramo dati svoj maksimum, svi 11 koji budu izašli na teren moraju dati svoj maksimum, se borimo za svaku loptu na svakom delu i da popravimo utisak koji smo ostavili u Kruševcu, jer to nije bio naš nivo, jer mi možemo mnogo bolje i naravno da ako Bog da prvi put u Jagodini pobedimo Crvenu zvezdu. Obaveštavamo najvatrenije pristalice jagodinskog superligaša da se za utakmicu 17. kola i derbi susret Jelen Super lige Srbije Jagodina Crvena zvezda usmeravaju na ulaz Zapad 2 gradskog stadiona. Ogromno je interesovanje kod simpatizera Jagodine koji za ovaj susret najavljuju gromoglasnu podršku svom timu. Jagodina Crvena zvezda, subota 14 časova i 30 minuta.